kad razgovaramo, uvek imamo to da je sve bilo specifično. E, u tim specifičnim uslovima planirani prihodi, rashodi, investicije, čuli smo za prihode, čuli smo za rashode. Kako se investicijama, vašim investicijama? Pa ako možemo da sublimiramo u jednoj cifri sve, otprilike ostvarenje investicija i financija je na nekih 56% od onoga što smo planirali. Što znači da je to sasvim, što je dobar procent. Sasvim dobro. Znači, mi smo za ovu godinu, za 2020. godinu, dve velike investicije planirali i one su u toku, odnosno ja očekam za 15 dana i da ih završimo. Celo izvor izgradnje kanalizacije se radi i mi ćemo tu priču svakako svaki dan iskoristiti do kraja godine da je radimo. Paralelno sa uvođenjem kanalizacije u celo izvor, moram da napomenem, to možda mnogi zabrave, mi radimo i zamenu vodovodne mreže. Tako da će ovo selo dobiti potpuno novu infrastrukturu i vode i kanalizacije. O tome ćemo razgovarati. Interesuje me, kada ste investicije u pitanju, interesuje me onaj deo, jer vi morate da imate, vidim ovde, evo, da pokažem, imate dosta mašina. Ste nešto ulagali u taj park? Naš vozni park smo obnavljali u zadnjih nekoliko godina. Rovokopači, kamioni, dobar deo toga je dobijen preko KFR-a, uz projekte, ali to je 30% donacija, 70% su takozvani meki krediti, ali smo iskoristili da dobijemo Fiatov kamion, cisternu za vodu, slivničarku koja košta nekde oko 300.000 evra. Tu smo uštedili samo evo na tom jednom vozilu oko 100.000 evra ako gledamo donaciju. Znači, mnogo toga smo obnovili što se tiče ove mehanizacije, ali u ovom trenutku čak veći problem je ljudstvo. Znači, nedostatak fizičkih radnika, to je stvar koja već nekoliko godina nas muči. Zbog famozne zabrane zapošljavanja, koja je navodno ukinuta, ali dalje imate komisiju koja odobrava ili nadobrava zapošljavanje. I to se čeka dugo, a vas posao ne može čeka. Upravo tako, čeka se ili nikad ne dobijete odgovora, posao ne može da čeka, znači jednostavno imamo neke planove koje želimo da postavimo. Znači, mehanizacije za ono što mi radimo ima dovoljno. Jeste zadovoljni? Šta vam u ovom trenutku, recimo, vi dođete ovde, pogledate, slede neki poslovi i onda napravite neku procenu, da, trebalo bi nam još ovo. Jel postoji nešto što vam treba u ovom trenutku? Postoji, naravno. Uvek postoji? Uvek postoji, uvek želite da imate nešto novo ili bolje. Najpotrebnije nam je možda jedan mali rovokopač, mnogo manjih dimenzija nego što je sada ovo. To bi ubrzalo otklanjanje kvarova, a opet postoje neki lokaci gde jednostavno ove mašine ne mogu da uđu, pa onda moramo ručno da radimo. I to će vjerojatno biti u našem planu za sljedeću godinu, možda nam treba još jedan kamion i to bi otprilike potpuno podmirilo ove naše potrebe za mehanizaciju. Ponovo, specifična situacija, rekli ste broj radnika. Kako je trenutna situacija? Koliko imate radnika? Koliko bi bilo dobro, odnosno prema sistematizaciji, prema opisu poslova, prema radnim obavezama, koliko bi trebalo, odnosno koji vam broj radnika nedostaje? U administraciji ili na terenu? Po sistematizaciji, i to već nekoliko godina, 103 radnika je potrebno javnom preduzeću u vodovodnoj kanalizaciji. U ovom trenutku mi ih imamo 86. Znači, možete, nadam se da shvatite da poprilično nam je teško da ostvarimo ambiciozne planove kada su investicije u pitanju. Posebno je teško, evo sada kad dođu letnji meseci, svi bi vjerojatno htjeli da leti iskoristite godišnji odmor, a nama je sezona, pa praktično ne puštamo radnike sada na odmor, nego možda kad njima ne odgovara, i to jeste veliki problem. Ja se nadam da ćemo to na neki način u narednom periodu prevazići.